po programu rada Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota od prošle godine uvrstili smo i edukativne radionice za lica starija od 65 godina, dakle za naše penzionere, zato što svi statistički podaci pokazuju da oni jesu ugrožena kategorija što se bezbednosti saobraćaja tiče, i to najčešće u svojstvu pešaka ili biciklista. Prošle godine smo prvi put ovo organizovali, tako da smo to uvrstili sada u program, i svake naredne godine to će biti jedna od naših redovnih aktivnosti. Naravno da grad Pirot i savet preduzima praktično sve mere da povećamo bezbednost svih učesnika u saobraćaju, i ja ću iskoristiti i danas priliku da za one koji možda nisu čuli, da smo ove godine za 2022. godinu dobili priznanje za najaktivniju lokalnu samoupravu u Republici Srbiji što se tiče problema bezbednosti u saobraćaju. Naravno da ćemo mi i dalje raditi na stvaranju svih onih uslova da saobraćaj u gradu bude što bezbedniji, i sami smo svesni kakva je situacija, mnogo automobila, i naravno naš je posao da svim građanima Pirota, deci pogotovo kao vrlo osetljivoj grupi, i već u 2023. godini planirali smo još dosta aktivnosti infrastrukturnih radova koji će poboljšati bezbednost svih učesnika u saobraćaju.